Anjo, vi ste uz predsjednika Tita bili. Tako je. Koliko puta ste putovali s njim? Bezbroj puta. Od 64. do 79. 79. bila Rumunija, posle Kube, konferencija neangažovani, i mi smo već 2. januara bili na putu za Ljubljanu. Kad izračunate otprilike po sećanju, šta mislite, koliko ste ukupno sa njim proveli na putu? Ne na pamet, nego sam pitao pilota generala Žutića koji je vozio jedinicu, avion kojim je putao predsjednik, a i ja, koliko smo proveli na putu, on mi je rekao preko 2 godine na putovanjima, s tim što smo u početku mi putovali galebom u zemlje Arapske, Libiju, Egipat i tako dalje. Putovali smo galebom, tako da verovatno dosta preko 2 godine sam proveo uz predsjednika na putovanjima. Ja sam bio ili preko puta ili tu negdje, u svakom slučaju u neposrednoj blizini. Kad vas je on trebao ili kad je želeo da vas pozove, to nije vrijeme mobilnih telefona. Kako vas je pozvao? Dolazio bi ordonans pukovnik i rekao, doktore, tražite predsjednika. Kojom brzinom vi dođete do njega? Pa znate šta, ja sam recimo sa baš konkretno jednog dela o kome mogu da vam ispričam, bio u sobi, posle ručka nema skidanja ni cipela, ni kravate. Samo se popusti malo kravate, ja ležim na krevetu i čitam. Kad on dođe, kaže, zovete predsjednik, to se samo povuče, obuče sako i ja sam za nepun minut kod predsjednika. Kad vas je obično zvao? Je li osjetio neku poteškoću ili jednostavno želao s vama da popriča? Ne, po pravilu nije bilo to, nego mu treba neka informacija ili nešto. Kad smo bili jedne godine u Egiptu, bili smo u hotelu, ali predsjednik je imao jedno užasno trovanje hranom. Stravično, mogu i to da vam kasnije ispričam. Ne, recite, šta mu je bilo? A trovao se ribom. Oni su svi bili na večeri, Kardelj, Tito, ne znam ko je sve bio. Ja sam bio sa profesorom Berovićem i Antićem u ekipi. I profesor Berović me probudio oko 1 sat posle polonoći, a pošto sam ga dobro znao i bio njegov đak, kaže, predrže, brzo dođite, drug predsjednik se trovao hranom. Je mu bilo muka? Ne da mu je bilo muka, nego je to bila strava. To je bilo i vomitus i sve redom. On je bio već kad sam ja došao toliko, a pogotovo još poslije toga dehidriran, da su mu usta bila suvo, jedva je govorio. Da li ste se uplašili tada? Pa nisam se uplašio, pošto sam ja navikao na teške situacije, ali sam se zaista zabrinuo. Zabrinuo zašto? Zato što je on bio drugi govornik na konferenciji neangažovani. I kad smo mu i mi predložili, čak diskretno rekli da on možda ne bi mogao da ode na otvaranje svečano, on je rekao, to ne dolazi obzir. Predsedava Makarios, episkop Makarios, tako da smo samo mi slušali koliko teškoća on čita taj govor. Koliko puta ste bili u sličnoj situaciji da ste trebali predsjedniku, jer je bilo bitno? Bili smo u Švedskoj ili u Norveškoj, valjda u Norveškoj, i došli smo na razgovor u jednu zgradu. Auto predsjednikov automobil je bio lako, u lakom nagibu. I kad je on izlazio, adjutant koji je držao vrata, nekako na neki način je ispustio ta vrata, a on se držao za onaj deo koji je držač vrata i vrata, a to je blindirani Mercedes koji ima ne znam koliko, preko 2 tone i više, su mu levu ruku, baš ovu gdje je prsten, prištinule. I onda smo naravno hitno uleteli u zgradu i ja kažem profesoru Košaku, koji je bio već sa mnom dugo, kaže, Miro, moramo hitno da skinemo prsten, jer će to da otekne, pa onda moramo da ga sečemo. I onda smo namazali to, da sam sapun iskupatila iz toaleta, namazali, onda okretili, na kraju uspeli da skinemo taj prsten. Onda smo umetili alkoholnu oblugu i tako dalje. I ja sam onda uzeo taj prsten, to je malo ovako bilo interesantno, otišao da operem od onog sapuna. I sad se obrisao sam ga lepo i kažem, druže predsjedniče, da dam kosti pukovniku ordonansu. Ne, dajte to meni, i me to imali šefove. Hoće on da ima svoj prsten kod sebe.
bila jedna, ali sasvim bezazlena stvar, i to moram da pomenem, bio u lovu, ja nisam bio neposredno sa njim na čeki, bio ordonans i on dolazi do mene i kaže, doktore, brzo drug predsednik se povredio. Ja sam mislio, ko zna šta je u pitanju. I otrčao sam naravno tamo sa svojom torbom i pogledao sam, stvarno je lice bilo krvavo. I sad ja uzmem da čistim, nema nigde ništa i tek nađem na obrvi jednu rupicu, ovako možda pola santimetra na samoj obrvi koja zaista strašno krvari. I onda sam tu metao flaster, video da je to bezazljeno, da nije ništa ozbiljno, ali eto dok sam došao do tamo i video šta je bile ovako, što kažu prve. Posle toga je bila ispala interesantna priča. Bili smo u lovu na tigra. To je njegova želja bila da ubije tigra koga nikad nije ubio. I sad idemo u lov, prati ga Maharana, čerka jednog Maharadže, koji su naravno razvlašćeni, ali je njen otac u toku života ubio 2000 tigrova, a ona 16. Tih valjda bilo ko kučića, pa su napadali ljude, ubijali ljude i onda su ih lovili. E sad ona ga vodi na čeku, čeka 6 metara visoka, jer mladi tigar može da skoči do 5 metara u vis. I oni su otišli tamo, tamo se ubije neka životinja, bilo što oni znaju, što samo ne krava, krava je sveta životinja. I oni su, tigar pojede koliko hoće, poode da spava, pa dođe posle podne negde, posle ručka da završi obrok. I oni su bili na čeki, spremili se i čekali. Međutim, kolona automobila, biris automobila, vika, tigar ima i strašan čuh i njuh, sluh i njuh kao i mačke, sve. Tako da nije se uopšte pojavio i on onako neraspoložen. Kad me video, kaže, doktore, jel imate viski? Ja sa svojom torbom, nema, druže predsjedniče. Pa što nosite kog đavola tu torbu kad unutra nemate ono što treba? Ja se zapamtim, naravno, čim smo ušli u avion, idemo za Etiopiju, ja kažem onom stjuartu sve to, daj mi molim te onaj čivas od 033. Šta će vam? Nemoj da me pitaš ništa. Dobio sam kritiku. Ja metem to u torbu i idemo sad u Etiopiju u lov. I ovo sam hteo da kažem. Ja nikad nisam bio taj koji je prvi započeo razgovor sa predsjednikom, sem to u Etiopiji. A reći ću zašto. Jer lovili smo, bili smo u helikopteru, ja sam bio s njim u helikopteru, a u drugom helikopteru su bili vojnici koji kad ubio neku životinju, osetku, glavu i vrat, da se pravi onaj trofej. Jeli. I bila je paklena vrućina. Sletali smo da pokupe neke životinje i on koji je uvek kravata, košulja i tako dalje, bio je skinuo, je bila paklena vrućina, u majici ovoj bez rukava je bio, što je neobično, i sedeo na onom od helikoptera, kao branik neki tako. I onda on tako znoji se, a ja mu priđem i kažem, druže predsjedniče, ja sam primio k srcu vašu kritiku. A on onako vrlo ozbiljno, kao da sam ja to ozbiljno rekao, kaže, ja vas nikad nisam kritikovao. Kako da niste rekao kad ste rekli što kog đavola nosi u ovu torbu kad unutra nema viski? A on kaže, pa nećete ovdje da kažete da sad imate. Upravo to. Ali se izvinjavam, nemam soda. On je pio uvek sa sodom ili ako nema sode, kiselom vodom. E tada sam razgovarao, ja započeo razgovor i onda mi je rekao, znate gde idemo na sljedeći put? Ja kažem, znam, bit će to vrlo interesantan put, radilo se o Japanu. Kako vi danas, kada dolazi dokumentacija, kada ima jako puno napisa, puno svega, o prošlosti našoj, koja je bila dosta nedokučiva za sve nas, je li tako? Kako vi reagujete na razne priče, da Tito nije bio to što je bio, da je bio neko drugi? Vi ste bili osoba koja je na tim putevima bila njemu u suštini jako bliska, mnogo bliža nego svi oni koji su sa njim bili po ceo dan. Kad čovjek čita biografiju metalskog radnika koji je u mladosti želeo da bude kelner, jer oni imaju lepa odela sa kravatom i tako dalje. Do toga, do škola koje je završio, čovjek ne bi očekivao da on sa takvim autoritetom i takvim osjećanjima za razgovore razgovara sa vrhom svetskih državnika. U Kraljevskoj palati u Briselu
Belgijski kralj Bodoen i kraljica Fabiola priredili su za predsjednika, njegovu suprugu i ostale jugoslovenske goste svečanu večeru. Večeras je predsjednik Tito priredio svečanu večeru u čast nizozemske kraljice Julijane i njenog supruga princa Bernarda. On je imao kliker za to da baš ubaci nešto vrlo duhovito. Recimo u Berlinu, kad smo bili u Nemačkoj zapravo, veliki ručak, čitava maltene pola vlade Nemačke i gradonačelnik, Lord Mayor, i rekao je, mi se sećamo da ste vi u mladosti bili ovde i pitamo se da ste vi tada ostali u Nemačkoj, šta bi danas bili, obzirom na njegovu prošlosti i tako dalje, a pre toga su ga toliko hvali, trebalo da bude nešto kao Marx, Engels, Lenin, tako nešto. Toliko iz njegovih reči izlazilo. Ivan Ivanje je prevodio govor za nas ostale sa nemačkog. Mislim, pre nego Ivan to preveo, Tito je rekao, bio bih najveći kapitalista da je ostao tada u Nemačkoj. Tada je nastala eksplozija smeha i aplauza koji nisu zaustavljali nekoliko minuta. Pre nego sam pošao na put, mene je pozvao general Luka Božović, po kojim izidama, i pitao me, doktore, šta čitaš od štampe? Ja mu kažem, pa čitam politiku, nin, tako. E, dobro, kaže, kad pođemo na put, reći ćeš supruzi da ti čuva novine, reći ćete supruzi da vam čuva novine, pa kad se vratite, pročitajte novine i to što ste pročitali, videli, to ste doživeli na putu, čuli i videli. To što piše u novinama. Ti teper daleko, daleko. Među nami snjega i snjega. Da tebe mne najti nelegko. A do smrti. Ja sam to primio k srcu i zaista nisam pravio nikakve beleške, sem kad je on već bio to sa medicinske strane u bunilu i kad je počeo, recimo, kao svestan čovjek da recituje na nemačkom pesmu nemačkih tkača i posle toga Ljermontova recitovo, Ljermontova. I pita me, jeste razumeli? Ja kažem, delimično, nisam sve. Sad ću da vam prevedem. I onda mi prevede te stihove Ljermontova na naš jezik. Eto, to je bilo onako interesantno, ali u bunilu, sa visokom temperaturom. Zaista u bunilu je to pričao, ali je, eto, nemački govorio besprekorno, ruski govorio besprekorno. Njegovo zdravlje u principu je bilo dobro. Jeste, jeste. Može se reći da je bilo dobro. Čak i odlično. Da, da. Pogotovo što on, ne mogu da kažem da je bio disciplinovan pacijent, zaista i onda kad je trebalo da bude disciplinovan, nije bio mnogo disciplinovan. On je, moram da kažem, uživao i u hrani, u jelu uopšte, i uživao je i u piću. Nikad, evo za tolike godine, ja nisam video da je on popio više nego što je trebalo, više nego što je inače, šta ja znam, vredi i tako dalje, ali teško je bilo pratiti ga. Recimo, tada nije bilo tračica da vi odredite šećer u krvi. Bile su tračice, pa uzmete urin, pa zamočite urin, pa očitajte koliko je otprilike to, a šećer se u urinu nalazi tek kada pređe 10 milimola. Znači, to je već velika vrednost. I ja mu ostavim bočicu od 100 mililitara u toaletu na onom kazančetu
I ona dva dana stoji tamo, on neće da ostavi urin. Tek treći dan ostavi urin, ja zamočim tračicu, vidim da je mnogo i kažem, državni predsjedniče, mnogo je visok. Ne brinite, vodit ću računa, ne brinite. I šta je ono što vi kao jedan vrhunski anesteziolog i uopšte čovjek intenzivne nege možete da kažete da je recept života? A pa da, dobro. Mislim da je u prvom redu genska šifra, starost roditelja, odnosno vreme smrti roditelja. Druga stvar je način života. Ja sam zaista mogu reći vodio jedan zdrav život, bio sam planinar. Ishrana isto tako, evo ko što vidite, ni sada nisam izgubio osjećaj mere, mislim težine. Nešto što ja smatram da je važno, mada se ljudi iznenade kad im to kaže, to je da li vi volite svoj posao, da li uživate u svom poslu ili vam je ono opterećenje. Kaže, ja od ovde mi je posla, ja od ovde mi je svega. Ja sam uvijek uživao u svom poslu. Evo ja posle 60 godina u toj struci, ja i danas radim na institutu Dedinje, osnovao sam školu za kardiopulmonu i cerebralnu reanimaciju. Na koliko dugo, profesore? Pa od kako sam završio u Mišoviću posle 40 punih godina, onda sam samo sišao ovdje u ovu zgradu i od tada sam od 92. ovdje. Evo to je koliko, 21 godina. Koliko imate godina sada? Sad imam punih 86 i pola 87. Ko je ovo? Ovo je lutka maneken koja u svakom pogledu imitira čovjeka, služi za vežbanje jednog postupka koji zovemo kardiopulmonalna ili kardiopulmonalna cerebralna reanimacija. Akutni zastoj srca koji može iz različitih razloga da nastane i da uvežbamo metodu koju možemo da sprečimo oštećenje mozga i da uspostavimo srčanu radnju. To je jedna dramatična situacija koja nema ravne u medicini zbog toga što je vremenski vrlo ograničena mogućnost da se pacijent reanimira sa očuvanim mozgom. Obučavam pre svega sve medicinske radnike, od lekarskih pomoćnika, medicinskih sestara i tehničara, stažera, studenata medicine, lekara, specijalista, svih specijalnosti. Svi ti ljudi bi trebalo da znaju sve o reanimaciji i ne samo stručni ljudi, ne samo ljudi koji rade u medicini, nego i ljudi koji su laici, zaista laici, jer se oni ovom postupku mogu obučiti vrlo jednostavno i uvežbati. Jer je to važno da onaj koji se nađe do pacijenta, on odmah započne reanimaciju, jer smo rekli da je vreme presudan faktor. Kako se anesteziologija sada promenila u odnosu na onu anesteziologiju kad ste vi počinjali? Pa znate šta, ta promjena je dramatična, moram da kažem. Dramatična je zbog toga što smo nekad imali masku na koju smo kapali etar, pa smo tako operisali. 52. godine kad sam ja došao u bolnicu Mišović, trebalo je proceniti iskustvo koliko je duboko pacijent u anesteziji. Sada vi imate jedan ovakav uređaj, jednu traku koja ima neke elektrodice tu koji su kontakti, koje pokazuju dubinu anestezije, koje pokazuju kad će se pacijent probuditi. Tako da je to mogućnosti praćenja i mogućnosti izvođenja anestezije neograničene, a to znači da anestezija koja je nekad gledali smo da traje što kraće, samo koliko je neophodno, sad može da traje 24 sata. Ovo su sve vaše odlikovanje? Jeste. Moram tako da ih složim da možda se zatvorim, ali ne uspevam sada. Ovo je Sudan, sve na svakom piše šta je. Vidiš, ovo su oni oko vrata. Thank you.
Naročito leti, znači, leti, da. Leti je divno, ovdje je plazorina, sve otvorimo ovo staklo, tako da je ovdje... O čemu pričate? Miro, ja sam vidio ono što niko ni za kakve pare ne može da vidi. Recimo, trezor Persijskog carstva. A unutra, Ali Babina pećina. Dole jedna tepsija i rubini. I piše, 2352 rubina, cena neprocenjivo. Drugi taj, safira, dijamanata, briljanata, svog dragog kamenja koje postoji i uvek piše brojka koliko ima, cena neprocenjiva. Onda imaš ovaj presto. Putovanje sa njim, nisam mišljela da je to bilo potpuno nemoguće. On je bio potpuno predan svome poslu i Titu i sa svojom torbom je uvek bio uz njega, tako da niko drugi tu nije mogao da bude. Naravno, ja sam to pratila. Gajila sam decu. Kad je pošao na put, mlađa ćerka još nije bila rođena. Sam bila u drugom stanju pred porođajem juna meseca kad je on prvi put otišao. Onda u svako doba je on samo saopštavao da kroz 5 dana ide, ja sam ostajala sama, naravno, sa decom. Mi smo u braku 50, sad će biti 57 godina, a pre toga smo bili 10 godina, smo se zabavljali. Znači, ja sam imala 16, a on je imao 21, tako nešto. Malo veća razlika, 8 godina razlika. Ja sam još bila gimnazijalka kad je on završavao medicinu. Međutim, jedno vreme nismo se zabavljali, je bio u vojsci, pa je bio u Danskoj na specijalizaciji, godinu dana po Americi na specijalizaciji. Međutim, onog dana kad se vratio iz Amerike, pravo je došao kod mene i to je gotovo bilo. Ja sam imala 22 godine. Ste li ikada bili na njega ljuti? Uf, on je bio ljut na muža. I to je kako sam bila ljuta. Kako da ne, dosta je različiti smo mi dosta. Dosta smo različiti. Ja imam malo više širine. Velika je razlika. Ja sam beogradsko dete, tu sam odrasla sa roditeljima, naročito ocem koji je bio imao veliku širinu, advokat je bio tata. I nas dvoje smo se družili, voleli kafane, izlazili se. A Predrag je došao iz Peći. I on je imao potpuno drugčije vaspitanje. To je bila jedna strašno konzervativna sredina iz koje on potekao. I to su bili lomovi u početku. Međutim, velikom tolerancijom, a i njego, on sad je sasvim drugi čovjek. Ali veliki je to napor uložen s moje strane da postane ovakav kakav je. Ali je jako uvek bio strog? Bio je, dobro, strog je bio osnovna stvar. Bila sam sigurna da sve što kaže, sve što uradi, da je to pošteno. To je strašno važno za brak. Onda možete neke sitnije stvari da pređete preko toga ako znate da je to pošteno, da je to ispravno. To mi je uvek bilo najvažnije. Jeste smeli nešto da ga pitate? Kako da ne? Sam je mi bio otvoren. Samo ja nisam smela dalje nikome da pričam, a ja sam sve znala. Po savjetu liječničkog konzilija, predsjednik Republike Josip Broz Tito primljen je jučer u klinički centar u Ljubljani zbog ispitivanja krvnih žila noga. Posovetok na lekarski od konzilija. Tu pa na svijetu zdravničkega konzilija su predsjednika. Ola, priladinja i nakidiš garaša. Posovitu ljekarskog konzilijuma. De medici, prešedintele republici Josip Broz Tito. E sad, ovih 4 mjeseca u Ljubljani to je bilo malo teže. Jer smo svi bili napeti. Cela nacija je bila napeta, svi smo pratili. Ja naravno, on nijedan put došao u Beograd. Ja sam išla u Ljubljanu specijalnim avionom. Jedan put, 3-4 puta sam išla, bila sam na brdu kod Kranja, da se vidim sa njim, eto da budem jedno vreme, a on nije mogao da dođe. Kad mi je ono rekao, ako se ja ikada vratim u Beograd, mislim da je bio za mene, strašno me je pogodilo. Šta znači? Da će to da traje u nedogled, tako je on mislio. Znači, i moja osnova za to lekar je. Kad je njemu amputirana noga, da li je on bio svestan da mu se bliži kraj? On je zadržao duh da vi ne bi verovali kad vam ispričam kakve štosove je pravio i sa članovima, konzilijama i ostalima. Jer to čovjek u tim godinama
bi trebalo da bude vrlo nesrećan posle takve intervencije. On leži u krevetu i malo je skliznuo dole i sad fizioterapeutkinja, Slovenka, jedna divna žena koja mu je radila tretman, mu kaže, druže predsjedniče, uhvatite vi mene ovako oko vrata, pa se oduprite zdravom nogom, a ja ću da vas podignem na uzglavlju da vam bude konfornije. A on krajnje ozbiljan gleda u nju, kaže, e, neću ja posle toga imati neke obaveze prema vama. Naravno, onda smo svi prsnuli u sve, ona ga je spustila. Pa tek posle partije smenja je ponovila ovo i uzdigla je na uzglavlju. Mislim, to, ta vedrina koju on očuvao dok nisu krenule komplikacije i tako dalje, bile zadivljujuća. Popuštali su jetra i bubrezi i srce i tako dalje. Ugradili smo mu i pacemaker, ali ovo je bilo trećeg dana dijalize. Dijalizu nismo ni završili, počelo je pogoršanje i ja sam ubacio tubus u dušnik. Konzilijum je imao zaista sastanke sa predsjedništvom jednim i drugom, dolaze su u Ljubljani i razgovarali. I jedan pot mi je Dolanc rekao, kad smo završili razgovore, hoćete me sačekati, htio bih da razgovaram sa vama. I onda je rekao, moram da vam kažem da nam je važan ne svaki dan, važan nam je i svaki sat. Jer posao koji treba obraviti i pripreme su ogromne. Ogromni poslovi nas čekaju. I ovo hoću da vam kažem. Mi znamo da on može umreti i pre nego počne operacija, amputacija noge, jer je on bio već u vrlo lošem stanju. I hoću da vam kažem da niko neće upreti prst u vas zbog toga, jer smo mi svesni toga u kako teškom je stanju on. I niko, apsolutno niko ne može upreti prst u vas da sa nekim idejama ili namarama da je to bilo nešto loše urađeno. Jeste to uopšte imali u glavi da je moguće? Uvek, jesam. Kako da ne? Imali ste bili strašnim opterećenjem. A operacija ta trajala, amputacija 45 minuta, ali je zaista bilo krajnje neprijatno već ta operacija, pogotovo posle te intervencije, pa po svi jetra, pa Bili Rubin skače, pa po bubrezi sve lošije rade i tako dalje. Tako da je bilo situacija, taj drugi period vremena od 4 mjeseca je zaista bio ispunjen teškoćama, užasnim teškoćama. I tu je bilo, ako samo smijem da vam pomenem, moje radno, pošto kad je na respiratoru, to je moja odgovornost, naravno. Moje radno vrijeme je bilo 7 ujutru do 11 uveče. I u 11 uveče ja sa Berem Badurinom, šefom kabineta, idem kolimo na brdo kod Kranja. Međutim, ako njemu nije dobro u 11 uveče, ja ostajem pored njegovog kreveta do 7 ujutru. Pa od 7 ujutru ponovo do 11 uveče. I onda posle 2 dana ja idem na brdo kod Kranja i sad me onaj oficir što nas vozi čeka da uđem, a to je 10 stepenika svega, ja nemam snage, kažem samo vi uđite, ja hoću da udahnem čist vazduh jer sam bio zatvoren 48 sati, jer nemam snage da se popnem, pa uđem u zgradu i penjem se liftom na prvi sprat. Ja koji nisam ulazio do 5. sprata u lift, jer nemam snage, izmenim pritisak i vidim da je 180, 190. I onda se naravno tuširam lako vodom pola sata i spustim pritisak na 150, 160, što je sjajno posle onog 180, 190. Eto tako je izgledao moj rad u Ljubljani, pogotovo u ovoj drugoj polovini bolesti kad je on bio na respiratoru. Užasan napor. Trebalo mi je 6 mjeseci do godinu dana da se oporavim. Da li ste se ikada oporavili? Šta vi mislite intimno? Jesam, apsolutno, naravno. Ja sam bio tada još mlađi, mlad. Još mlad sam i sada, pogotovo tada. U srce nas je duboko dirnula vaša bolest. Želimo vam brzo ozdravljenje. Iznenadila me i uzbudila vaša teška bolest, pa sam mnogo žalostan.
Ja kao vaš saborac kad bih mogao dao bi se ponosu moj život za vaše ozdravljenje. Brinem se. Moj sin će uskoro postati vojnik, a ja kao majka sigurna sam i srećna kada znam da si na čelu naše armije i svih nas. Zato te molim u ime mog sina i mene da što pre ozdraviš. I tačno 68 dana je bio na respiratoru i umro je sa tubusom u dušniku. Kad je on umro, mi smo stali još 15 minuta tamo, odali poštu, možda 10 minuta. Pre toga sam ja pitao profesora Brecelja, pošto svi aparati još uvijek rade, mada EKG je ravna linija. Ja sam pitao, samo pokazao ovako, on je klimnuo glavom, ja isključio respirator, EKG, pacemaker, brojač kapi, pet onih aparata. I onda smo mi ostali još 5 minuta i otišli da pišemo taj završni izveštaj. Ni u tom završnom izveštaju nismo pomenuli respirator. Zašto? Ja mislim zato jer kad se kod nas kaže da je neko na respiratoru, taj je već izgubljen. I zato nismo pomenuli u izveštajima. A nismo ni dijabet pomenuli, a ovom završnom jesmo, da je imao više dugo godina dijabetes. Ali ovo nismo pomenuli. I to je dalo ljudima šansu da pričaju kako su ga obilazili, kako su razgovarali sa njim, kako su radili to i to i tako dalje. U stvari sve to nije tačno. Napravili smo izveštaj i onda smo čekali vesti televizije Beograd. Ekran je bio zacrnjen. U jednom trenutku se pojavljuje Miodrag Zdravković. Umro je drug Tito. To su večera saopštili Centralni komitet Saveza komunista Jugoslavije i predsjedništvo Socijalističke federativne republike Jugoslavije, radničkoj klasi, radnim ljudima i građanima, narodima i narodnostima Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Verujte mi na reč, u tom trenutku mi, svi koji smo bili tu, doživljavamo to kao i svi građani koji su tu to doživjeli. Mada smo mi bili očevici njegove smrti, mi tu vest tako doživljamo. Gledamo utakmicu u Splitu i fudbalere koji padaju na tlo kad zvučnik saopštava da je umro predsjednik Tito. Se osjećali onog momenta kada ste okrenuli sve one dugmiće? Tog momenta se sećate? Znate šta? Mene su puno puta pitali kako sam ja doživio i taj tretman i sve to. Zaista, bez priča, na pamet. Ja sam njegovo lečenje doživio toliko profesionalno. Mada ima elemenata koji su, može se reći, ajde neko sueveri ili nešto. Ako mogu to da ispričam. Ja idem da mu dam premedikaciju i idem iz operacione sale na 7. sprat gde on ležao, gde smo ga lečili, sa špricom, sa iglom i lift u kojem smo se mi vozili, ovo nisam nikom pričao, lift kojim smo se mi vozili, nije tu, bio je negde zadržan, onaj za 6 osoba. Ja uđem ovaj običan putnički koji može na svakom spratu da stane, pogotovo u bile posete i tako dalje. Ja uđem unutra, držim ovaj špric, ovako zažmurim i kažem sam sebi, ako sada ovaj lift ode, počne da se zaustavlja na svakom spratu, nema šanse. Ako se zaustavi 2-3 puta, biće kilovo, nekako ćemo da se izborimo. Ali ako ne stane do 7. sprata, biće sjajno. Vrata se otvaraju, ja gledam, a na zidu piše rimski 7. I sad ja idem tu iz bezbednosti. Doktore, šta misliš? Nema šanse, rekao, biće sve odlično, biće sve dobro. Jer ja sad imam argument, lift nije stao do 7. sprata.
Prošlo je koliko godina od tada? 33. 33 godine je prošlo od tada. Svaki trenutak mi je u glavi. Tih 4 mjeseca. Svaki trenutak. To su bili strahovi. To je impresivno. I strahovi. Odgovornost. Odgovornost, da. Svestan maksimalna odgovornost. Ne mogu da zamislim šta slično može da bude u poređenju sa stepenom odgovornosti koje je bio lečiti sa tog čovjeka. Pa Miro, zar nije ono kako je izgledala sahrana i koliko ljudi došlo i kako je izgledalo sve to i počasti koje je on doživio, zar to nije najbolje govorilo o stepenu i naše odgovornosti, nas koji smo ga lečili? Kad takvog čovjeka lečite, to je i privilegija, ali i strahovita obaveza. Odred Hidro! Počasni pozdrav na lepo! Jel bi mogli ponovo sve ovo da izdržite? Šta? Ceo život. Naravno, pa šta bi menjao? Da, a da, naravno da ništa ne bih promenio. Ma kako je ni ovoliko. Profesore, kažu da je dobar anestezijolog onaj da vi uopšte ne znate da vas je uspavao, a ne znate uopšte ni da vas je probudio. Kao da se ništa nije dogodilo. Jeste, ta što je pitao, kad će operacija? Je li to? Jeste. To je dobra anestezija. Apsolutno. Bistar, nema muke, nema gađenje, nema pogleda. Ništa, sve u najboljem redu. Jer moguće da je već gotovo.